Šta? Da li mi veruješ? Da? Novi svet, pun zanosa, pun ljubavi, gde večni gori plan, jer sada znam, u novi svet si odveo me ti. Svet smo našli, ja i ti. Neobjašnjiva noć, neopisive misli, mnoge otkriću tajne, zvezde s neba moje su, taj novi svet. Sad zaustavi dah, Milion čuda oči širom otvori. sjaji ko meteor, znam odgovor, ne mogu nazad, odem Novi svet, daleko od svih Novo ljudi iznenađenje, zli. Idem u dalek kraj, sad ruku daj, sledi me u novi svet i ti. U novi svet smo krenuli, taj novi svet divan svet, smo ja i